Je, tak da idem ja pelat. A kak to pelaš, et? O. Cigani! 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 Jebem ti materi autu. Evo moj pištolj, ča! Daj koji ti je kurac. Jebi se! Jebi se! Come on! Come on! I go! Svite, kaj je? Desite, dečki. Big Show Rider. Ko je to kurac? Rajder. Ko je Rider? Pa kaj je Rider tu delaš? Pa nisi ti svit. Svit, svit! U pičku materinu, jebem. Ti je bogao, kurac. Halo, ko je? Nauk, vidiš ovog auta, moraš ga ubiti. Moraš deti njegov auto. I onda moraš ubiti predsjednika. Uzel auto, si uzel, vidim da jesi. Sad se preparkiraj u sredinu onih auta. Koj me bog? Halo, Đulok me kaj čuješ? Đulok, Đulok, kaj se Jebati bok mate. Kaj ve moram? Boš videl, saj bo došlo po planu. Moraš se obleči. Dečki, napušen sam. Dobro, ajde, pelaj. Ja sad, di ono moram pelati? Moraš pelati do... Aha, trebaš pelati, ne znam. Tvoj bratić. Je, valjda znaju, idemo ih pitat. Kaj misliš? Pa kaj si me udril ti? Ajde, odi, idem ih ja pitat. Dečki! Jebati bok mater. Jebati bok mater, buš još jedan put zajebavat menom. Nisi mi odgovoril, nisi mi odgovoril ni ciđaju. Pa nisi ga ni pital ništa. Opet mi mobitel zvoni, ljudi. Daj, tu se sedni, evo, napravili smo ti mjesta, ajde javi se ko te zove. Prekinuo sam sad. Evo opet neko zove. Halo, ko je to? Au, daj se, ovdje lauk je. Daj, prekini s tim zvanje, prekini sad. Odmah. Prekini zvanje, ja sam policajac, imam pravo nagovoriti, prekini jebati. Idemo zapoved, svi idemo jebati. Brže idem ja. Mi smo specijalci! Sad može naravno zligat za nas. Dođi sin, dođi. Pogledaj, ciđe. Bog mater, opet. Pa kaj, pa ne baš tako padati, znaš. Evo. Evo, sorry, kaj si upala kad smo sjebali, ja i moja sestra. Daj pare sim! I kakvo ti je Međimurje, dete? Halo? A kaj onom tipu? Čujem da ima rak. Je, ima rak ja! Dečki, gdje su? Kaj ima? CJ, kak si? Daj, kaj sam vas slušal, kaj sam to kupil, gledaj mi kuću vena, Pa radim. iza tebe smo. Pa, jebema mater, paranoičnu. Pa brni se, normalno, a to smo platili 10.000 eura, pa kak nisi sretno, da Taj brni se. krntil ste platili 10.000 eura. Dajte se smirite. Pa koji kurac ti hoćeš, jebem ti mater mucavu. CJ, smiri se. Jebem ti mater, zašuti. Mater, tebi Daj zašuti, hajde već jednom, gledaj kaj ste mi nagovorili da kupim. Govno. Jebem ti mater i tebi konjima tvojima. Koji slušam. Jaj.
Da sam sad znal da je to tak, ja bi te odjebao. Daj se srdi cičaj. Kak ne nabiš, 20.000 eura. Ej, to je puno, dečko. Pa to sad je ne po 20.000 eura, jebema mater svima koliko sam ja to potrošil. Ej, pa cičaj, 20.000 eura je jako puno, to sam ja si kupila. Kušišćku. Pa ti nisi normalno 20.000 eura, kupiš takvo sranje od... Dajmo se lečit bolnicu. Viš da ti mozak nije v redu. Ajde, koji mi veli 20.000 eura potrošiti na to sranje. Ko ima? Jebem ti mater, jebeno, kaj šutim ti jebeni. Jebem ti On mater. je neke psihološki bolesni. Aj šuti kurvo jedna. Ti bi meni psihološko bolesni. Aj 2 metra od mene, pederuin. Idem ja. Ko je to? Cičaj, gdje si to sparkiral? Pičva ti materina, pogledaj kak se parkiraš. Sad ja se moraš s tobom pelat. Isus mater, pa to je neki retard kojeg si mi se to dopelal, pa će se derat na mene, nit me ne pozna. Baby. Dečki, jebima matera! Kak mi ti mi da zubi van. Da kupi meni 3 hot doga i jednog da mogu gurat. Vrš, Pedren! Jebema mater, autobus, mater! Jebema mater, kaj me gledate? Isus mater, jebeno! Treba mu popravit jaja. Mrš! Govna jedna, bežim ja! A jebema! Ej, ženo Božja, koja si ti? Ja sam Darinka. Darinka, Kaj si ti? Kaj se što ubijem? Hoću se ubijem! Mrtva si, jebem ti, u grmlju sam. Gori ovaj jazz fucker. Aha, znači moram ubit jazz fuckera. Moraš radit za njega, kaj? Ak ti je najgori, moram ga ubit, idem ga ubit. Ne, čekaj! Slušaj, Vuzija. Za popa. Ili ja, da. Ej, ti šuti tam, si čul? Ili te mudril, majke mu. Bopičko, ba. Niš nije rekao. Vade, znaš šta? I kaj moram napraviti? Moram budeš! Rekao sam da vtihneš. Moraš ubiti neku kuvarotinu. Čotilo! A, pištolj, hoćeš pištolj pravog, ha? Imam ja jednog za tebe. A de ti je? U šupku. A u šupku ti pištolj. Nije smešno. Šalim se, znaš da se ja šalim. Evo, sam malo, idem ti po pištolja. Evo ga, vidiš ga, kak je lep i blista. Malo prije sam ga pral. O, cigane. Dečko, vate kaj zadati. Ne, ajde, mogu prejti. A daj, molim te, pederu jedan. A kaj ti je s šefom? A šta imate? Pa niš, ne znam ja, nema starog železa pa se plaće. Dobro, buš ti mene još vidjel dok ti ja dojdem sutra, jutra, u školu. Daj mi nekaj, bar kunu, 2. Da ga imam, da ih imam. Da ga imaš, to znam. Pa ja sam mislil da tu iza idemo. Ma ne, iza su kamere, bolje da, ma ne znam, tu na kauču. Ej jebe, otpade mi kita. Jebem ti matrik, sad si me našao stikati. Ja sam cvikeraš. Tak mi je ime. Ma moraš ću pizdu maternu, niš ne vidim opet ti bog mater. Oči te bole. Ne, moj kurac mi otpo. Jebem ti materi, kurcima, tako ima. Posudiš ga meni. To kinesko. Halo, pederu, stani. Ej, imaš u pizdu materinu, kaj me diraš? Govori, kaj hoćeš od mene? Hoću da mi ukraješ kamion, pun nafte. Kakve nafte? Otkud nafta tu u Zagrebu? Pa spizde materne jebem te glupok. Inače ću da ti jebem sestru, ona čubava usta. Si me čuo majmunen ciganski. Dobro. Odi kod zubara budalo je, daš ti pričat. Ej, nemam sestru.
Šta si neandertalac, koju je glupi? Mene će zajebavati. Jebam ti sve u kebu da ti jebem. Ima da mi kamion ukradeš i to pun nafte. A s kim? Ujebem te, ptica me usere. Dok toga si ti kriv. Majmun je glupi. A s kim da vkradnem kamion? Pa sa svojim frendom, bakom, čim... Marš u pizdu maternu, konju je ružni. Napolje! Gdje smo napolje? Ali pa kaj, pa ja sam vani, kaj hoćeš od mene? Pusti me na miru, ja hoću samo, ajde bunti taj kamion zel kad već tako hoćeš. Hoću i tvoju ek dildeljka. Ko? Kao, nema mis. Ajde platit ću ti zubara poslije. Nema jebat. Moram da idem. Pa to sam ti već rekao prije 2 sata, maču pizdu maternu. Dobro, ide ptica. Opet su moje ustrale, jebe mi mamu. Dobro. A kaj je s mojim bratom, bude ostao živ? Pa ćemo ga jebati u čmarak. A to ćemo vidjeti kasnije. A sada napolje. Kami... I kaj ima? Primiš ovako da otključaš vrata, moraš da ukradeš auto, primiš kurac, gurneš u bravu i vrata samo otpadnu. Politika je kaj bikova jajca. Malo ide gore pa dole, cijelo vreme vibrira. Ajde, ideš tu te, skreneš levo i nađeš dildo u dućanu. Gore ti je helikopter, njega moraš da braniš. Mislim da je to na nekakvoj planini. Ma moš, pa je, to je dućan u planinama. Koja je planina? U Slavoniji. Pizdu maternu, jeba tebe, ne znam ja geografiju, a sad marš. 2 metra na mom kurcu. Gdje je sad moj brat? Uveć se usere, šupak sam mu razradio. A rekao si da mu ništa neš napravil. Pa ne bum. A to imam tu na filmu, kaj ne? Je, to ti je tu pornić, pol kak sam ti brata jeba, pol kak se leti. A gdje mi je brat? Buj jebem te glupa, viš da sam te mogao ubiti, a opet, 9. put. Pa tek smo se 3 put sreli. Jebi ga, to je u budućnost. Gdje mi je sad brat? Dok si ti tu, kaj sam doma? Na hitno je. Zakaj na hitno, kaj sam napravil? Pa preduboko sam mu ga gurno, mislim da mu je srce stalo. Ubi, na prozoru, kako god hoćeš. A kaj moram, zakaj? Pa mora da mi veli di je moj dildo. Dobro. A kaj dok to napravim vratim ti se natrag, ne? Da, njemu ga guraj duboko bre, til zubara. Pa ja. A jebi se ti, evo, malo popi, bolje će ti biti. Idem. Alo, šefe, upade mi unutra. Perimo. Sad vidjet od prve pogodak, gledaj sad to, opo jebem ti. Seronjo, šta mi izmakuješ to da fulam, sad sam opet fulao, pedru jedan. Ti to meni namjerno jeli?